Ćuti u tom trenutku. Pa šta on treba da uradi? Nije tako. Pa šta treba on da uradi? Igor kaže, jeste, Kija bila top, a vi smo, eto, ne znam što smo se rastali. I šta će... Šta? Šta mene da sam radila s tim, zato što je on uprskao sve? Kija čovjek voli drugu ženu, kaže to shvatiti da mu nisi više prioritet. Kakav ćeš to da dođeš sebi? To nije point, da point to je princip, jednostavno, da ustaneš da budeš čovek. Dobro, ali posle... Kako da upomenu? On reče lude da ga posle... To ne može jadan da ustane za sebe, da se odbrani kad ga napadu, nije taka. Njemu to odgovara. Ne znam, ne odgovara mu. Njemu odgovara da mene drugi ljudi napade, da pišaju po meni, da sam ja krivo. Grešiš, došao je 100 puta mi rekao, nemoj da diraš kiju. Što nije ustao, rekao, ne, nije ona, nije žena ni kriva što sam ja nju varao. Rekao je, nije to, ali je rekao za ovo što se desilo. Krivo mu je, nini, njemu lako 100 puta je došao i rekao mi, Miki, nemoj dirati, nemoj ovo.